trenutno manifestacija Fenseraj ukusa je mesto okupljanja ljubitelja najlepših ukusa domaćih proizvoda malih i velikih proizvođača iz Srbije. Pored vrhunske hrane i pića, posetioci će moći da uživaju u sjajnom programu, a naša Katarina Sivčević proverava kako teku pripreme. Katarina, kada se održava pomenuta manifestacija? Manifestacija Fenseraj ukusa održava se u subotu 18. maja na Limanskoj pijaci, gde se mi ovde upravo nalazimo. Čisto da napomenem, ovo je prvi put da će se manifestacija održati ovde na Limanskoj pijaci, jer su oni do sada bili na Detelineri, a nešto više o samoj ponudi reći će nam organizatorka manifestacije Milica Brljak. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta će sve posetioci moći da vide u subotu kada dođu ovde? Posetioce pre svega očekuje jedan pravi gastronomski ugođaj koji će biti ispraćen odličnim muzičkim programom i dečijim programom. Tako da manifestacija je stvarno prilagođena za sve uzraste. Počevši od toga što prvo će ih dočekati Jovica, tamburaši za malo starije i na kraju će biti DJ za malo mlađe, a sve vreme ćemo imati i dečiji kutak. Tako da eto, pozivam sve roditelje da dovedu svoje mališane i da uživaju zajedno sa njima. Kategoriju čine hrana, piće i rukotvorine. Znači, od suhomesnatog do tradicionalnih jela, rakija, vina, pivo, gomboce, štrudle, ajvar, voće, povrće. Ne bih više nabrala da nekog ne izostavim. I naravno, prelepe rukotvorine od kozmetike, prirodnog labela, krema za lice do kutica za nakit. Tako da, teško mi je jako da opišem rečima stvarno kakav to bude prelep ovaj događaj i koliko se ljudi lepo provedu, tako da morate svi doći i stvarno uveriti se u ono što pričam, jer stvarno obećavam da će biti dobar provod. Koliko ima izlagača ukupno? Izlagača ima mnogo. Sve tezge koje su funkcionalne su popunjene, tako da biće preko 160 izlagača i sigurna sam da će svako pronaći neki svoj ukus koji će njemu biti, zbog čega će svaki naredni put se vraćati na našu manifestaciju. Koji je zapravo glavni cilj i koliko ovakva prilika znači malim proizvođačima? Cilj manifestacije jeste da povežemo proizvođače sa posetiocima, odnosno njihovim kupcima. Smatram da to su ljudi koji su pravi preduzetnici i nemaju toliko vremena da se bave marketingom. Na kraju dana živimo u takvom vremenu, sve poskupelo, možda neko i nema da uloži u taj isti marketing i tu smo mi da im što više ponudimo i da ih što više upoznamo sa posetiocima. A s druge strane, smatram da posetiocima svima nam je stalo da zdravo živimo, da se zdravo hranimo i mislim da nema ničeg boljeg nego kupovati kvalitetnu hranu i upoznati pre svega čoveka koji je napravio tu istu hranu. Dakle, jedni i drugi su zadovoljni, a zašto ovaj put baš Limanska pijaca? Cilj nam je da što više delova grada, tačnije da sa što više posetioca upoznamo naše izlagače. Pravimo na Detelinarskoj pijaci već godinu i po dana i vrlo bitna stvar koju bih da napomenem to je da će se na Detelinarskoj pijaci i dalje održavati manifestacija. Ali eto, ovog puta ubacujemo još jedan novi projekat i imamo još dosta novih planova i projekata i širom Vojvodine da se širimo i eto, da mojim izlagačima stvarno pomogu i da se što bolje prikažu na tržištu. Kako je bilo interesovanje posetilaca do sad? Do sad je interesovanje bilo odlično. Ljudi vole tamburaše, vole da, iskreno nisam ni znala, a stariji umeju tako dobro da se provedu i naprave žurku. Tako da Detelinarska pijaca je do sada uvek bila puna, a u najmanju ruku za Limansku pijacu očekujem bar isto da će biti. Hvala vam, Milice, na svim informacijama. Hvala vama puno i eto, pozivam i vas i vaš tim da nam se pridružite i bit će mi čast i zadovoljstvo da vas dočekam. Ukoliko za subotu poslapodne još uvek nemate planove, čuli ste šta vas sve očekuje na manifestaciji Fenseraj ukusa, koja će se, evo još jednom da ponovimo, održati u subotu. Od 18 časova, dakle, pored hrane i piće, očekuju se razne rukotvorine, ali sadržaj kao što je DJ i tamburaši. Pa eto, toliko od nas za danas iz Novog Sada. Studio. Hvala Katarini. Eto, dobili smo dobru ideju kako provesti subotu. Fenseraj ukusa, lepo zvuči.